Okay, i šta ima novo? Sa vama je Monseda i pošto će ovo prvi video da bude na mom kanalu, želeo bi Brawl Stars. Ja znam da sam malo rano krenuo, zato što već imam 2670 trofeja. Trebalo je da krenem, malo sam pao, trebalo je da krenem kad sam imao otprilike pa 1000, zato što je tada onda svi krenu, ili bar 800, pa da bude zanimljivo kad dobijete broka i sve to. Ne, ja sam krenuo sa 2670, zato što sam malo kasnije, nije malo kasnije, mnogo više kasnije, napravio YouTube nalog i odlučio da snijam. Ovo će bude moj prvi video na kanalu. Mislim, neće biti prvi, bit će drugi, zato što prvi već imam, gdje je trajao bukvalno 3 sekunde, kako ja bukvalno pokazujem sebe, glupiran, znači baš se nisu bilmez. Ovo će bude prvi video na mom kanalu. I odigrat ćemo danas Game Grab i jedan showdown. A idućem videu ćemo da radimo heist i siege. Pišite mi u komentarima da li želite radim sa facecamom ili bez facecama. Kako se vama više sviđa. Mogu i sa facecamom. Evo sad ste vidite. Mogu i sa facecamom. Evo me. Facecam. A mogu i bez njega. Da vam bude lakše, ja ću prvi video uraditi bez facecama, a to što ne znam, prvi video pa što da ne, znate. Ajmo da krenemo. Game Grab, to će prvi budi. Igrat ću sa Barlijem, mogu i Dynamike, ne znam sada koji više, ali po meni ja bi pre Barlija. Barlija ću 100%. I pišite mi u komentarima što bi mogli sve da radimo. Mogli smo komentarišati na druge youtubere. Mogli smo na Try Not To Laugh Challenge. Pokušati da se ne nasmeje, što bi bilo ekstra. Da bi se okrenuli da radimo. Pišite mi u komentarima ako želite to. Ili ako želite da nasim sa Brawl Starom. A što sam jako dobar po meni. Evo vam bi nekad ispadem noob bot, ali ajde. Ne, brate, satru nas je lik. Ko maramicu. Ne, će me ubiti. Ne znaš što mi sad nešto koči igrica, vjerojatno zato što je snimanje. Mnogo mi pada FPS, meni bukvalno laga igrica. Da, mnogo. Inače se ne kreće ovoliko sporo. Nikad. Baš i nešto, morat ću vidim u drugom videu, izvinite ako vam ovaj bude ne bude se svidio. Po meni izgleda mnogo malo FPS-a ima. Znači mnogo je pao i video je mnogo velikim pikselima, ne znam šta je ovo. Pre nije bilo tako. Izvijem što sam čutim, zato što sam navikao jednostavno čutim. Pokušat ću se poboljšao. Vidjeli smo, može, me se sviđa. Nisu loši ovi, naravno, star player. Nisu loši ovi igrači, baš su dobri po meni. Mogu bi njima da uzem, ne mogu. Da uzem da ih stavim kao friend, mogu u setting, mogu u podešavim, ali neću, ipak nema veze. Opa, imam big box. To neću da otvarati i čekat ću da skupim jedno bar 10 ovih malih bokseva, pa ću onda sve da ih ovo potvaram. Vratim ovo za ovaj big boss kako je bio, ali imam 0 kartica. Ništa imam, dodigam mi je duo showdown. Uzet ću Shelly, banditu, pa da krenemo. Možda ne vas kimeću zapadne, prošli put sam zapao sa Frankom i bukvalno smo ih odvalili, ali odvalili. Dobro, Rosa, nije loša. Ovaj bi baš na sredinu. Ne znam što mi je ovako loš game. Oho, mnogo lago je bull. Meni će ovdje dubiju 100%, moram da negdje se sakrijem. Da, pa ja sam mrtav. Ne, ubi će me. Ubili su nju, ubi će me mene. A baš sam ispao bot. Znači, ne treba da se guramo u sredinu. Baš nismo li botovi.
E, ljudi, sačekaj samo vidim šta mi je, ovdje ću pouzivam snimanje, samo vidim šta mi je samo, nešto mnogo loše radi igrica. Ne znam zašto. Znači, molim vas, sačekajte samo malo dok ja... E, ljudi, vratio sam se. Nadam se da će mi sada bolje ići igrica. Otišao sam po dešavanje i najveće sam da igrica ide u 1200 i 1880 megapiksela. Jer je bila uključena na bukvalno samo podešavanje i FPS bukvalno je bio na 10 FPS-a. Uključio sam na 30, mislim da će biti mnogo bolje jer je tako bilo podešavanje. Ja pošto nisam to uopšte ni gledao, izvinite. Znači sad biti mnogo bolje. Pa ću da odigram još jednom showdown duo. Znači sad će bude mnogo bolje, trebalo bi. Malo ću pojačam. Pa da, meni je malo bolje. Da, IM brže radi. Či neko, nije više spor. Krav tamo. Nećemo ga diramo, idemo ovamo. A, izvinite, meni neko dolazi. Sad ću kasnije ćemo ko je. To je moja baba, nebitno. Djava. Izvinite, sad što je došlo. Nadam se vam ne smeta. Ne, ovaj će me ubije. O, ja sam. A nije, sad čekaj, baba, molim te, snimam. Izvinite. Zbog nje. Nadam se vam ne smeta. Samo ja da se ovdje stvorim. Imam brzo kao nam sokiću, znači ništa mi neće odvediti, samo imam kao soku. Da ga imam sokinu. Ne, ali on je on uzeo, brate. Tebo sam ja sam Shelly-a. Sa će njega dubiju. Će mene dubiju. Ne, ne, ne. Ne, brate, nema šanse, nema šanse. Nema šanse, baš ispod Bilmes. Prema meni su ga dalje, sam ja bukvalno ništa nima 11 onih sranja. Onih power up-ova. Cube-ova. A meni je dao, brate, uzeti sve bukvalno. I baš sam ispod nima, baš ispod noob. Ali dobro, nema veze. Ali game su odradili. Mislim da ću ovdje završen snimanje. Dakle, vidimo se... Izvim sad. Znači, vidimo se u drugom videu. Uskoro i pišite mi obavezno u komentarima šta ćemo dalje raditi. Šta bi mogao ponovo drugo da igram. Sam Real Starsa bi moglo bude kao serijal. A...